Do 30. juna naredne godine treba da budu okončani radovi na kompletnoj sanaciji i vraćanju u prvobitno stanje dela rečnog korita Kolubare uništenog u majskim poplavama. Sanaciju 840 metara uzvodno od mosta na Jadru do teniskih terena i 275 metara leve obale nizvodno od mosta na Jadru radiće Valjevska erozija uz nadzor Srbija voda. Ovde u Valjevu smo već na neki način, na poseban način uveli izvođača, budući da je ugovor sklopljen, da su izmenjena rešenja i odgovornog izvođača i nadzornih organa, tako da već sutra krećemo, kako bi narod rekao, punom parom da obezbedimo ovaj objekat ovde. Ovde imamo red veličine 1 km regulacije koja treba da se dovede u red u neko prethodno stanje, međutim ova regulacija je ugrožena na jednom većem delu kroz celo naselje. Mi smo počeli sa snimanjem, geodetskim snimanjem ovog oštećenog dela u cilju projektovanja i izrade projekta regulacije na celom ovom oštećenom delu. Radove na sanaciji finansira vlada Japana u iznosu od 110,9 miliona dinara. Na donatorskoj konferenciji za otklanjanje posljedica poplava u Briselu vlada Japana obavezala se da će za obnovu poplavljenih područja u Srbiji obezbediti 5 miliona evra. Od toga oko 3 miliona evra odobreno je za realizaciju projekata sanacije rečnih nasipa, rečnog priobalja i rečnog korita u Valjevu, Krupnju, Loznici, Osečini, Čačku i Gornjem Milanovcu. Neophodno je što hitnije realizovati projekat zbog bezbednosti građana Valjeva i drugih opština, kako bi se na taj način zaštitili od eventualnih poplava u budućnosti. Mi smo uradili što smo mogli najbolje i sada su na potezu Srbija vode i država da se vidi koliko će brzo moći da se realizuje ovaj projekat. Želeo bih vam prilikom da se zahvalim grada Valjeva i svoje lično ime na velikoj podršci i pomoći vlade Japana i jako je značajno da se ovaj deo radi. Također, intenzivno se radi na izradi elaborata, sanacije, znači korita Kolubare, ovaj deo od mosta na Jadru pa dalje. Mi mislimo da ćemo to pripremiti tokom zime i da na proleće krenemo sa tim. Kancelarija za pomoć i obnovu poplavljenih područja trenutno ima na raspolaganju 600 miliona dinara, koji će na osnovu projekata biti utrošeni za oporavak infrastrukture važne za obnovu od poplava. U kancelariji kažu da je za njih i za vladu Srbije u ovom trenutku prioritet zaštita od poplava. Cilj u ovom trenutku, dok obnova privatnih kuća još uvek traje, jeste da unapredimo i da vratimo zapravo u pređašnje stanje sisteme za zaštitu od poplava i da na taj način vratimo na nivo makar iz maja meseca ove godine, odnosno iz perioda pre poplava, bezbednost ljudi i bezbednost njihove imovine na nekakav iole pristojan nivo. Mi ćemo u periodu koji sledi, i to će biti druga faza obnove, koja će početi, ja se nadam, od januara meseca, raditi na unapređenju sistema za zaštitu od poplava, da ono što imamo unapredimo tako da sistem zaštite od poplava bude takav da nivo bezbednosti ljudi i nivo bezbednosti njihove imovine bude na daleko višem nivou nego što je to bio slučaj u periodu pre maja i u maju kada su nas poplave pogodile u meri u kojoj su nas pogodile. Vlada Japana jedan je od najvećih donatora u Srbiji za otklanjanje posljedica od poplava. Osim novca za sanaciju korita Kolubare, vlada Japana je u Valjevu donirala i sredstva za izgradnju doma za stare, čije je gradilište prilikom posete Valjevu obišao japanski ambasador.